Trudit ćemo se da vas zagrejemo. Imamo specijalno iznenađenje, premijerne goste u našoj emisiji. Neću vam otkrivati odmah o kome se radi, pokušat ću malo da vam zagolicam maštu. Ali, prvo moram da se zahvalim prijateljima naše emisije. Od X-Bandu, tu su oni negde, nego hvataju krivinu. I naravno, plesnom studiju Flash, koji iz nedelje u nedelju s nama i koji je naš zaštitni znak. Ukoliko želite da nam se pridružite i plešete zajedno sa nama, kontaktirajte nas Facebook stranica Plesni studio Flash, primamo nove članove, ako želite da budete zgodni ili da naučite lepo da igrate. A sad još neko ko je jako zgodan, to su dve prelepe devojke, prvi put su kod nas u emisiji. Jedna je plavuša, jedna crnka, pa sad ne znam šta više volite, u svakom se bravo, bravo, dobro položili ste, idemo, onda sad možemo da pričamo kako treba, odlično ste, svaka čast. Čuli smo prvu pesmu, to je vaša prva, ali tako, nedavno ste potpisali ugovor i sad je ovo konačna postava ove grupe, ali tako? Tako je, ja bih htjela samo da kažem da se naša grupa razlikuje od ostalih, po tome što sem fizičkog izgleda, mislim da posjedujemo, da, drugi. Još jedna premijera u našoj emisiji, samo za vas, drage moje. Mislim da ćete biti oduševljene kad vidite, on je mlada zvezda, mlada nada, previše je sladak, odlično peva. Ne mogu sad baš mnogo da ga hvalim, pustit ću prvo da otpeva pesmu, a onda ćemo da nastavimo u istom fazonu. Samo za vas, peva Petar Bošković, izdao je prvi CD za City Records, mnogo toga imamo da vam kažemo o njemu, ali prvo poslušajte pesmu. Slomi me za kraj. Pa kako da ga slomimo kad je baš tako slad? Zdravo Petre, dobrodošao. Dobro, dobro, sad ćemo da proverimo. Reci mi, ti si inače, možda je gledalcima poznato, učestvovao si na mnogim takmičenjima. Tako je u pitanju. Dobro, s obzirom koliko te Neša hvali, ja bih rekla da jesi. Hvala mu. Kaže da pevaš fantastično stranu muziku. Čuli na nju, ti poješ najviše, ali tako? Pa, znaš kako je, ja sam sve pesme koje sam snimio, snimio dušom i srcem. Ništa ne bih snimio da to ne osjećam, tako da publika će prepoznati šta se njima najviše dopada i gde sam bio možda najiskreniji. Aha, dobro. Čekaj sad da te pitam, imaš li ti da... Pesmu sad slušamo premijernu u tvojoj emisiji Živi život kad si mlad. Dobro, ja dok sam mlada odoh, pa vidimo se. Biti si dugo mlada. Valjda zato što ima toliko maminih sinova. Toliko se žena pronašla u ovoj pesmi i ona je postala apsolutni hit. Predivna balada, zaista poučna pesma. Jedna od mojih omiljenih, samo za vas, peva Olja Karleuša i pesmu Mamin sin. Poželjeli smo da čujemo pesmu Danijele Vranić, Da li se i ona bori? Mi smo svakako veliki borci, a sad da vidimo kakva nam je protivnica. Danijela Vranić. Danijela Vranić izdala je novi CD u izdanju City Recordsa. Naravno, premijerno imali ste prilike da čujete njene pesme u našoj emisiji. Danijela je neko ko se zaista bavi i humanim radom, puno pomaže u izgradnju crkvi i tako dalje. Zaista je pravi primjer kako treba i trudi se da svoj život drži podalje od javnosti. Naravno, ona je i privatan. Sad koliko uspeva, to zbog novinara, malo se ljuti zbog toga, ali svakako ne možemo sporiti da je fantastična pevačica i da ima zaista puno hitova. Napravila je svoj lični stil i sad će nam otpevati sljedeću pesmu koja se zove Nemoj da me žalite. Danijela Vranić, samo koga je ona poželala. Danijela Vranić želi da je poželite u ponoć. Samo za vas. Nije tajna da se Bane Mojićević nedavno oženio, da će uskoro postati tata i naravno da mu naša ekipa koja realizuje ovu emisiju zaista čestita i slušat ćemo njegovu pesmu samo za vas, Jovana Tivša.